svetni prijatelji, dalje smo u Kaću, a sada da vidite plodove ovog rasadnika. Profesore, predstavite ove plodove, retke, ali kvalitetne. Pa, u prvoj emisiji sam rekao da mi smo rasadnik voćnih sadnica, a to znači da mi umnožavamo samo sadnice koje rađaju. I ovo je jedan deo tog našeg, ja bih rekao, pre svega selekcionog rada. Mi u rasadniku imamo skoro 4 hektara kolekcije gde isključivo samo ispitujemo različite genotipove, različite sorte, veliki broj voćnih vrsta i tražimo onaj kvalitet koji ćemo komercijalno umnožavati i dati svaki takav rad svake godine znatno unapređuje naš sortiment, a ja bih rekao i prepoznatljivost rasadnika. Profesor, krenemo redom. Ovo je kesten kao iz Italije. Tako je, to su maroni, to su hibridi između našeg kestena Castanea sative i Castanea dendate ili krenate. Oni nemaju ukus kakav ima naš stari balkanski kesten Castanea sativa, ali on je jako osetljiv na bolesti. Mi vrlo teško sada radimo kolekcionisanje, jer on traži kisela zemljišta, mi u Kaću nemamo kisela zemljišta. Ali zato, šta ste pokrenuli? Žižule, čisto da vidite, znači kvalitet, ovo je, da kažem, srednja krupnoća tih naših selekcija koje smo radili. Žižula je normalno na veteranu je ovako? Ovo su već hibridne, imamo bar 10-ak različitih genotipova sorti. A japanska jabuka kaki? Jako veliku kolekciju, već sam napominjao, u različitim vrstama ili međuvrsnim hibridima. Imamo i to besemene forme, onda forme koje imaju semena, čak do sicilijanskih formi, koje su slatke i jedu se kao jabuka, jer uopšte ne treba da umiju. Ali to je neki domaći zadatak za sledeću nedelju, gde ćemo brati celu kolekciju koju ćete imati prilike da vidite i napraviti neku prvu selekciju, jer one su sada te biljke su napunile 2 godine i to je neki prvi rod koji smo dobili. Ovo je takođe jedinstvena kolekcija sibirskog kivija. Sibirski kivi je jako interesantan, jer on izdržava i do minus 35. Sad smo dobili nekoliko ovih sorti sa crvenim... I oni nemaju dlačice po sebi? Nijedna od njih nemaju dlačica i jedu se kao bobice voća i tako, bobice grožđa i tako se i gaje na špaliru. Iako, vidit ćete, njihova bujnost može da bude značajna i čak od njih se mogu praviti i čardaklije. Isto muško-žensko mora da bude, znači dvopola biljka. Ima i samo oplodnih, ali kvalitet strano oplodnih je puno bolji i ono što sada radimo to je da umnožavamo te koje trebaju oprašivače. Znači, ljudi najčešće kupe nekoliko ili različitih sorti ili istu sortu krupnog ploda. I onda dođe? Ali moramo dati jednog oprašivača. A ovo ne znam šta je, moram da priznam. To je indijanska banana. Indijanska banana. Pau. Može kod nas sve, znači to je uspeo kod nas. Uspao i to čak na otvorenom. Ona jako dobro izdržava niske temperature i posle 4-5 godina vrlo mukotrpnog rada uspeli smo čak da razvijemo tehnologiju za njihovo umnožavanje, ali kalemljenjem. Najčešće na tržištu su sejanci. Sejanci nikada ne mogu da imaju ovakav kvalitet kakav imaju naše. Mi imamo 3 krupnoplodne selekcije. Koliko raste to drvo? Naše su u nekoj kojoj godini, 4., 5. godini i visoke su oko 2,5 metra. Ne bude baš jako nisko stablo. Ko avokado. A ova impresivna kolekcija? Ovo je samo Dunja. Jedan deo našeg selekcionog rada, čisto da pokažemo da mi smo non stop u potrazi za
genotipovima koji imaju kvalitet i ono osnovno što je prepoznatljivo našeg rasadnika, to je otpornost na parazite. Mi najveći deo biljaka plasiramo tako što ga kupuju amateri i radimo veliki broj amaterskih voćaka koji podupiru porodicu tokom cele godine, znači po dinamici potreba tokom cele godine. Baš najobičnije građanstvo koje svako tredi u dvorištu. Koje je veliko dvorište, mora da ima dunjicu. U pitanju dunja mi tražimo pre svega otpornost na bakterioznu plamenjaču. Naša najkvalitetnija i svetski poznata sorta je leskovačka dunja, koja ima izuzetan ukus, miris i aromu. I sada u odnosu na taj standard mi tražimo... Da bude ovakva, ako može bude ovakva. Ako bude takva, ali da ima pre svega otpornost. Ovde imate izložbu tih bugarskih sorti, Hemusa, Senicu i Triumf, gde mi proveravamo svako stablo, umatičavamo da bi imali besprekornu sortnu čistoću, a sad smo u poslednjih nekoliko godina uspeli da uradimo leskovačku dunju, ali sa znatno još izraženijim ukusom, mirisom i aromom i one će ući, ajde da kažem, u ogledne zasad sledeće godine, a ta ervinija možda neće više ni biti tako veliki problem, jer savremena zaštita bilja je podarila sada neke preparate na bazi bakra, gde nam 2 firme sada nude čak besplatne oglede da pokažu da prskanjem bakrom pre cvetanja, u punom cvetanju, znači oni ne štete normalnoj oplodnji dunje, i posle cvetanja da se bakteriozna plamenjača može iz zasada iskoreniti. Onaj rad na šipurku, što ste me inače i pitali kad ste došli, mi smo od šipurka napravili voćnu vrstu. Tu je jedan selekcioni kriterijum, hemijski sastav ploda, krupnoća ploda, bujnost, da daje dovoljan broj izdanak i bestrenost. Ali nema trnja. Da, ovi naše selekcije nemaju trnja. Drugi aspekt je da tražimo ruže koje imaju izuzetan miris i vrednost je u tom mirisu koja se nalaze u laticama i od tih latica možete praviti, znači, različite... Ratluk, tako je, sve to, ali najlepše od svega je, da, džemove, ali najlepše od svega je sokovi. Kad potopite izvestan broj tih latica preko noći i dodate samo malo šećera i limuntusa ili limuna i dobijete sok gde taj ukus naše ruže William Shakespeare nosite 24 sata u stomaku. A ne da se kupuje Coca-Cola. Ovaj rasadnik je poznat, a ja sam zbog toga došao, imate impresivnu kolekciju citrusa. Jeste. To da vidimo, molim vas da to ja... To već godinama skupljamo i imat ćete, evo sad prilike, nešto smo izložili. Ne sad. Za 7 dana. Znači za 7 dana budete pokraj malih ekrana i gledajte Sveti kutak.